Kako boš proslavljala to zmago? Ne znam, prosto bit ćemo timski. Ali sezona nije gotova, mi moramo još i dalje da nastavimo da treniramo. Ovo je samo podstrek da nastavimo bolje, da igramo i da osvojimo ako bude sve u redu i nas podržavati mesta. In mogoče še za konec, komu posvečaš to zmago oziroma ta uspeh ekipe? Pa pre svega to posvečujem mojima kući, a naravno i moj celoj ekipi. Svi smo zasluženi za to. Čestitke za zmago, za uspeh. In veliko sreće na nadaljevanju. Hvala.